Pevačko-emotivni par Biljana Jevtić i Aca Ilić proslavili su sinovljevo punoletstvo. Znači još jedno, dragi prijatelji, draga familijo, draga rodbino, dragi kumovi, drage kolege, hvala vam veliko što ste došli večeras da ulepšate jedan, ne mogu da kažem najlepši, ali jedan od najlepših dana u životu porodice Ilić. Srce mi je puno, u stvari srce nam je puno, kada vidim da ste svi došli. Velika proslava organizovana je 9. decembra u jednom restoranu nedaleko od njihove porodične kuće. Uprko snegu i lošem vremenu, gosti su pristigli sa poklonima i čestitkama. Potom su ponosni roditelji otpevali nešto za svog sina jedinca. Srećni otac tokom cijele večeri kitio je muziku. Pošto je Ivan rođen u ovim satima i minutima, ajde drugari, brojimo 10! Na vrhuncu zabave došlo je vreme i za slavljeničku tortu. Kada je ugasio svećicu na torti, Ivan je najpre poljubio svoju devojku. Svi su bili veseli, ali kolege i kuma među najveselijima. Na proslavi su bili kuma Suzana Mančić, ovog puta bez Simice, zatim Nada Topčagić, Andrew Mavrić, Mirko Kodić...